Jako je važno da svoje mališane naučite baštovanstvu. I sada ćemo pričati o tome koja su 3 važna principa kojih treba da se pridržavate kako biste kreirali ne baštu sa vašom decom, već od vaše dece baštovane. Ovdje govorimo o 3 važna principa. Prvo, to je bašta vašeg deteta. Drugo, dete bira ono što voli da jede i to će uzgajati. Treće, jako je važno da mu pomognete da izabere sorte zbog 3 kategorije plodoreda. Ono što je najveći problem i samih školskih bašti jeste što te bašte kreću u nedoba. A nedoba jeste april mesec kada se započinje bašta i onda deca odu na letnji raspust kada ne mogu praktično da se ostvare, odnosno ne mogu da probaju svoje plodove. Da bismo uopšte kreirali baštovane unutar svakog deteta, jako je važno da deca prođu proces od semena do ploda. Tek kada probaju plod, tada možemo da radimo na toj promeni, odnosno na toj inicijaciji u svet baštovanstva. Na vama kao roditeljima ili nastavnom osoblju jeste da im taj put od semena do ploda omogućite. Najveći problem koji se ispostavio u praksi sa rada sa decom jeste što deca i u školi ili u svom dvorištu postave baštu, a nakon toga se na tom baštom slikaju nastavnici, direktor, čistačica, roditelji. Dakle, oni postaju radnici u vlastitoj bašti. I ja ne volim da se neko slika nad mojom baštom. Ovo je moja bašta, moja pravila. Tako je isto i sa svakim detetom. To je suština prvog principa, a to je da je ovo dečija bašta. Dete donosi pravila u toj bašti, vi ste samo posmatrač ili, da prevedem, lavica koja usmerava svoje laviće kako će sami da opstanu u svojoj bašti. Nemojte da pomerite dete i da kažete hajde da ti ja pokažem. Stojite, naučite ga kako će to da odradi. To je njegova bašta, njegova pravila. Nemojte da se fotografišete nad dečijom baštom, da to pokazujete prijateljima, jer dete donosi odluku ko će vidjeti njegovu baštu, ko će se slikati u njegovoj bašti i kako će raspolagati dalje plodovima. Drugi, vrlo važan princip jeste da dete samo izabere šta će uzgajati. Igrajte igru, stavite na spisak nekih 10 kultura koje bi vaš mališan želeo da uzgaja, a onda na jedan vrlo mudar način, rukovodeći se principom 3 koji ću vam sada objasniti, vi s njim zajedno napravite malo bolji izbor. U ovom drugom principu je jako važno da detetu pomognete da izabere od 10 3 kulture koje će uzgojiti. To je jako bitno zato što mi kreiramo same baštovane i dovoljno je da u toj vašoj prvoj sezoni dete upozna uzgoj samo 3 kulture. Konkretno, ja savjetujem početnicima, odraslim ljudima ne više od 14 kultura, deci ne više od 3 kulture. Ali u okviru tih kultura koje je sa onog spiska od 10 kultura dete uz vašu pomoć izabralo ono što želi da jede, ne ono što se lakše uzgaja, postoji još jedna bitna stvar. Dete treba da uzgaja ono što se sirovo može jesti. Ukoliko zavisi od vas, odnosno ukoliko zavisi od termičke obrade, tada dete postaje i dalje zavisno. Dakle, najvažnija stvar da može da poseje, ubere, pojede u bašti. U većini dečijih bašti masovno se uzgajaju rotkvice. Rotkvice jesu lepe, ali uglavnom deca ne vole da ih jedu. Dobra strana kod rotkvice jeste brza praktična ostvarenost, jer saksa dospeva za 25 dana, tako da vaše dete vrlo brzo može proći taj proces od semena do ploda. Ali ako dete ne želi da ih jede, tu ste izgubili baštovana. Zato je mnogo bolje da umjesto rotkvica izaberete salate ili spanać, koji također brzo dospevaju za berbu, blagog su ukusa i deca vole da ih jedu. Salatu mogu uvijek da grickaju u svežem stanju, jednako kao spanać. Tu je vaša uloga jako važna. Imate ulogu da obezbedite mogućnost detetu da se praktično ostvari u samoj bašti. Zato je važno uvek kod izbora sorti pronalaziti alternative koje su sirove jestive. Najvažnije je da dete ubaci seme u baštu, gleda kako biljka raste. Kada ona procveta, iz tog cveta izlazi plod. Taj proces je bitan. Najvažnije je da taj plod uzme u svoje ruke, da ga pojede u samoj bašti. Iako većinu plodova možemo ubrati, odneti do neke kuhinje i zajedno skuvati i da od toga napravimo jednu zajedničku radionicu, ovdje govorimo o jednoj sasvim drugoj ulozi, o ulozi kulinara. Ja želim da vi ostvarite ulogu baštovana kod svog deteta, a onda je
jako važno da te ubere plod u samoj bašti i da se na licu mesta poveže sa svojom praktičnom ostvarenošću. Zato uvek pronađite alternative. Primjera radi, boranije nisu jestive sirove. Moraju se termički obraditi, ali imaju odličnu alternativu, a to je azuki i mungo pasulj. Azuki i mungo pasulj, koji se mogu kupiti u svakoj prodavnici zdrave hrane, su zapravo vigne čije mahune se jedu sirove. Dete može usred bašte da ih ubere, pojede, pritom su jako ukusne. Ukoliko vaše dete izabere da uzgaja salate, obezbedite mu različite sorte. U mojoj ruci se nalaze listovi različitih sorti salata u bašti. Ukus je isti, ali se boje razlikuju. Na taj način dete uči o bojama, o teksturi i zaista njegova bašta postaje prava bojanka. Ako vaše dete izabere uzgoj spanaća, možete da mu obezbedite više različitih sorti. Ovde je francuski spanać i spanać matador. U pitanju su dve boje, isti ukus, igra, odnosno ponovo bojanka. I u trećem principu ste vi neophodni. Jako je važno da izaberete dobre sorte kako bi dete što pre bilo praktično ostvareno. Uzmite u obzir da deca nemaju strpljenje da čekaju mesecima od semena do ploda. Dakle, ovde je brzina jako važna. U školskim baštama najčešće viđam paradajz ili krompir, ali realno krompir neće probati školska deca zato što dospeva u avgustu, a također neće ni paradajz, jer paradajz kad bude dospevao, deca su na raspustu. Deci je potrebno da ubace seme, onda da prate biljku kako raste, da bi konačno nakon cveta došli i do ploda. I sada ćemo igrati igru koja se zove 3 kategorije plodoreda. Naučit ću i vas, a vi naučite vašu decu. 3 kategorije plodoreda su vam suština u životu. Imamo 3 kategorije koje traže jednaku količinu hrane. Pritom, jedna će pojesti sve, druga će ostaviti pola, a treća će pojesti malo, još će proizvesti hranu za prve 2 kategorije. Zapravo, to vam je tako i u životu. Zato igramo igru druga, prva, treća kategorija plodoreda. Prva, druga, treća kategorija plodoreda. Druga, prva, treća kategorija plodoreda. Uz pomoć igre 3 kategorije plodoreda vi decu učite osnovnim životnim principima. Zapravo ono što je najvažnije je da od vas čuju da je treća kategorija najlepša kategorija. U pitanju je kategorija koja najmanje potroši, a puno daje. Sastavni je deo svake gredice. To je ona kategorija koja unosi život u svaku baštu. Zato je bitno da i u životu budeš upravo treća kategorija plodoreda. U mojoj ruci su 3 kategorije plodoreda, odnosno moj predlog za vašu dečiju baštu. Ako ste nastavnici, možete ovakvu baštu odmah da kreirate u vašem školskom dvorištu. Ako ste roditelji, u dvorištu iza kuće. Sa ovim sortama će vaša deca vrlo brzo praktično da se ostvare i sve sorte su jestive u sirovom stanju. Prvo salata puterica koja se jede i u ovakvu baby formi. Zapravo ne moraju da se formiraju one velike glavice kao u marketu. Deca mogu da čupkaju ovakve male listiće, da probaju kako izgleda njihova salata koju su uzgojili i na taj način će se praktično ostvariti. Pripada drugoj kategoriji plodoreda. Prva kategorija plodoreda jesu tikvice sorte bolonjeze. Sorta bolonjeze je sorta najkraće vegetacije, 35 dana, što znači da ako sada postavite baštu u školskom dvorištu, deca će svakako pre velikog raspusta da probaju svoje plodove. Ono što je prednost kod tikvica jeste da su sirovo jestive, dakle jestive u sirovom stanju, jede se list, cvet, plod. Alternativa su uvek krastavcima, jer krastavci su mnogo duže vegetacije i deca ih u školama neće dočekati. Potrebni su i nosači, što podrazumeva da se angažuje neki domar ili odrasla osoba. Ovde je dete vrlo samostalno. Ubaci seme, nikne biljka, ubere plod i pojede ga u samoj bašti. I ono što je za kraj najvažnije jeste treća kategorija plodoreda. Od treće kategorije za vašu decu uvek biram grašak. Grašak je jestiv u sirovom stanju čitavim biljnim telom. Jestiv je list, cvet, mahuna, plod. Ovo je sorta mali provansalac koja je sorta najkraće vegetacije, 50 dana. Ako je sada posejete do kraja školske godine, deca će brati svoj grašak, što je jako važno. Mogu da beru i cvet, mogu da beru mahune koje su jestive u sirovom stanju i na taj način će praktično da se ostvare. Ono što držim u ruci jeste upravo vaša dečija bašta.